kosovski ministri su se zatvorili od pištaljke u ovu kancelariju koja je Kosovski fond za energetsku efikasnost. Tu im je jako obezbeđenje takođe i nalazimo se u Severnoj Mitrovici, još jedna nenajavljena poseta i fleksovanje mišića. Hajde, Vizar, hajde. Sad ovaj policajac što ne priča srpski pita da li živimo u Srbiji ili u Kosovo, što ne znamo albanski, razgovara telefonom, verovatno da odluči šta će da nam rade. Ovde stoji neko lice bez ikakvih obeležja, za pojasom se vidi da ima neko naoružanje. Policajci su tu. Evo jake snage obezbeđenja. Hrabro, muški, nema šta. Neka dvojica gospode koji su ranije gledali iz kafića sela bivša Dolce Vita prilaze da vidimo šta će oni, da li će se obračunavaju kao što znaju ili ne, možda grešim, voleo bih da grešim. A izvinite, a što su ušli posle mene, posle pištaljke, a došli su sa kamerama da se snima i tako dalje? Šta? Ja držim socijalnu distancu. Ja imam pravo da držim socijalnu distancu, niti znam ko ste, niste mi se predstavili, niti znam da li se policija. Dobro, značku na te. Evo dolazi Veljković.
Ćaše na jug. Aj nek je sa srećom pa da se i ne vrati. Na sever nikad više da vrše propagande svoje. Aleksandre, kome ste trenutno zviždali? Ministarki Rizvanoli i ministru Albertu Kresnićiju, koji su opet u propagandnoj misiji svojoj na severu, a to je u cilju predizborne kampanje i fleksovanje mišića na ovom našem šetalištu i obeležavanju teritorije. Pored toga, podsjetit ću vas da je još jedno u nizu provokacija, bez obzira šta je bilo, kako se desilo, jeste snimanje trenutno gospodina Svećlje na vratima manastira Banjska, što izaziva još jednu provokaciju prema građanima i kako versku, tako i građansku provokaciju, ali nema mesta za panici i baš danas, sutra, prekosutra, ova 3 dana zamolio bih građane da budu mirni i staloženi jer je godišnjica Banjske i svi moramo biti jako oprezni da ne bismo bili kao što oni rade, da ne potpirujemo vatru ili bilo šta. Svećne u Banjskoj, Banja Pavlović.